Ajde da rade sami, ostaje. Pa nećeš valjda sad pred kamerama da mi plačeš. Ajde ti meni, bako, ispričaj šta ti je bio najsrećniji događaj u životu. Sad to treba da razmišljam. Pa kako da razmišljaš, to je nešto što pamtiš ceo život, što ti je bilo naj. Ne znam da kažem. Znam da sam se veselila kad se Mile oženio, kad sam bila svekrova. Muzika je svirala. Pa kad sam bila baba, koja unuče rodi. I to me je potrefilo sretno. Šta ću drugo da mi je najsretnije. A kad si se ti udala? Pa ja kad sam se udala nisam baš bila, onda što kaže, ostavila sam Ninu samu. Za jedno vreme sam znala, ali što kaže, ne mogu drugčije. Da je sada pravimo neko slavlje pa da me ispratu, nego spremila sam se i otišla i nema me, uskočila vida. I tako da sam se brzo i pomirila s Ninom. A znala je Nina da se Ljubo ženi sa mnom i govorila sam, sve sam je spremala da ćemo ja i Ljubo doći tu da sedimo i tako da. Neče, ti si uskočila. Ha? Uskočila si. Otišla sam po večer. I sedili smo koliko smo sedili, otišli kod Nina, tako smo se isporazumeli. Njih 3 brata, nije da, ko će ostati, ostao je na jedan. Najstariji ostao u kući. A vidi da Rado, šta je vama bilo najsrećniji doživljaj u životu? Najteže. Najsrećniji. On mi preizbir najteže. Volao sam kad pade kiša na vreme. Onak sam volao. To mi je bilo. A kako na vreme? Kad je nešto pred setvu ili posle setve? Treba. I onak odeš na nju, pa se daje kositi. Aha, u pogledu toga. To mislim, a ne mislim, pa sad žao mi je, bole me srce ako mi čekićar odnesu, na primjer, dobar, jer šta je radio, nisam držao mnogo. Što Mile ne donese ovdje taj čekićar? A ja brani menu. Što mu ne kažeš, Mile, nemoj Pa da zna on. Pa kaže ujna da imaju već 3 čekićara ovde. Šta? Kaže ujna da imaju 3 čekićara ovde, da im ne treba još jedan. Ali koga ste najviše voleli u životu? U životu? Volao sam kad je nedelja, ono ostane mesi gibanica, onak je bilo, supa, kuva se. Idemo ja i deca da kupimo, jer ja si brala na kukuruz na ruke. Nisam. Na ruke pio pabiraka, mali. To ostavimo na gromilu, onda kad je nedelja, pre podna, odemo i donesemo. Nikad nisam oma donesio. I onda posle ručam i na utakmicu. To mi je bilo. A Leposu jeste voleli? Šta? Leposu jeste voleli? Pa bilo je.